A šta si nam pripremio? A pripremio sam Otoše, tajno moja. Zajdi, znaš? Znam. Ajde, molim te, to meni za ljubav, e. Zajdi, jasno sunce, zajdi, pomrači se. Jasna le mesečino. Dosta. Lijepo, jako. Lijepo, ugodan glas, dobra tehnika. Jedno što izgledaš kao mrtvozornik, ja ne znam šta bih rekao. Mrtvozornik? Za pogrebe, da pjevate pogrebima. Reci kako on izgleda. Neću. A neću, ti si prefin, da. I sretan sam što si s nama. Pa. Mogu mi ja da diplomu? Ja, nešto da sam. Evo, izvolite. Pogreb svoj. Hvala puno. Prošao. Kad sretni izađe, evo ti pet za početak. Dakle, šta kažu zvijezde za tebe? Hoćeš li pobijediti, da ćeš ući u top 15 ili je top 100 sasvim dovoljan uspjeh za tebe? Pa, za mene je dovoljan top 100, ali idem dalje. Vidimo se.